Ove godine se održava jubilarno 10. takmičenje u besedništvu u čast Zorana Đinđića. Na kvalifikacionom nadmetanju u Nišu sjajne rezultate zabeležili su i studenti Filozofskog fakulteta u Nišu sa departmana za novinarstvo sa kojim i Kapital magazin ima odličnu saradnju. Zato su ovom prilikom naši gosti, pobednik takmičenja u Nišu, Danilo Milenković i Sandra Mitrović, koja je osvojila 3. mesto. Dragi kolege, pre svega velike čestitke na sjajnom rezultatu koji ste Hvala najviše. zabeležili. Danilo, ti jesi pobednik, ali verujem da se nećeš naljutiti ukoliko prvo pitanje postavimo Sandri, koja je inače i prethodne godine nastupala na takmičenju. Koliko ti to znači, da li je to iskustvo od prethodne godine doprinjelo da ove budeš još bolja? To prošlogodišnje iskustvo mnogo mi doprinjelo da ove godine budem bolja. Videla sam kako sve funkcioniše, videla sam da to nije ništa strašno, da su tu ljudi da bi nas čuli, da bi čuli naše poruke, tako da mi je značilo i u tom nekom smislu, a i u smislu da sam sada već imala i neku drugu poruku i mislim da su je ljudi čuli. Naravno, ti si u svojoj prijavi za takmičenje naveo da ti je jedan od glavnih motiva bio i to da se oslobodiš straha od javnog nastupa. Jesi li uspeo da ga neutrališeš nakon ovoga? Valjda pobedom i jesam, iskreno Dobro se ti je nadam, krenulo. videćemo kako će biti u Beogradu. Ali da, kao osnovni motiv mi je bio taj da se oslobodim nekog javnog straha od javnog nastupa i mislim jeste da zvuči što smo rekli kliše malo, ali eto, neko novo iskustvo. A drugo, mislim da mi je ovo pa možda jedan od najlepših trenutaka pored užeg izbora sa Akademije umetnosti u Novom Sadu za glumu. I vrlo sam ponosan što sam uspeo da se plasiram kao na prvo mesto i što ću predstavljati Niš u Beogradu 12. marta. Da pojasnimo malo i za one gledalce koji nisu upućeni, šta je zapravo takmičenje u besedništvu i kakva je vaša uloga, na koji način sve to funkcioniše? Naša uloga je da na zadatu temu napišemo govor i da to iznesemo na maksimalno dobar način. Ja sam to shvatila i kao svoju obavezu, ne samo prema sebi, već i prema svojim sugrađanima, prema mladima. Jednostavno želela sam da ih probudim tom svojom besedom i mislim da bi trebalo svi mladi da pokušaju da tako nešto učine, jer mislim da Srbija previše spava. Da, slažem se sa koleginicom, ovo je jedno sjajno iskustvo i svakako bi želeo nešto da kaže povodom bilo kakve situacije u zemlji, nešto. Ja sam, na primjer, bio izrevoltiran, pa malo i svojom generacijom, ali i svime ovime što se dešava oko nas, tako da sam jednu inspiraciju, tako, već skuplja se malo duže vreme i, eto, stavio na papir i izgovorio. Kako ste se pripremali za ovo takmičenje? Šta je sve bilo u sklopu te pripreme za samo nadmetanje? Nama, prvo mogu da kažem za pričam u svoje ime, meni je profesor Cvetanović posle jednog predavanja za retoriku rekao da ne bilo loša ideja uopšte da se ja prijavim za takmičenje, imam dobre akcente, dikciju, i čisto da pokušam, tako da sam ga na kraju i poslušao. I pripreme su tekle dosta, pa spremali smo se, kao ima, malo, poduže vreme, tako. On nam je zapravo i korigovao malo besede, s obzirom da, kao što sam rekao, prvi put se takmičim. Prva beseda mi je bila na 8 stranica, zajedno sam sa njim i Ljiljanom Vujović skratio, korigovao, dodao nešto što treba. I tu smo isto se malo pozabavili oko akcenta, kako, načina koji mi je trebalo to da interpretiramo. Moja priprema je tekla tako što sam se obratila profesoru Cvetanoviću nakon napisanog teksta, koji je on naravno iskorigovao, zajedno sa glumicom Biljanom. Meni je to dosta značilo, bilo je nekih rečenica koje je trebalo izbaciti, bilo je nekako koje je trebalo dodati. Sem toga imala sam ogledalo, spremala se kod kuće, možda nedovoljno dugo, ali opet mislim da je solidna priprema. Tako deluje. Mi imamo prilike, evo i sada smo to mogli da vidimo i na ovom takmičenju, da zaista postoji veliki broj mladih, talentovanih ljudi koji su puni energije i spremni da pokrenu neke promene, ali činjenica je da u društvu stvari ne funkcionišu baš najbolje. Gde vi vidite problem i zašto se ta energija sa scene ne prenese i na život? Pa problem je u tome što
ne mogu mladi sve sami to da urade, potrebna je podrška starijih, pre svega, a toga nema. Mnogi ljudi se plašu uopšte da se pobune protiv bilo čega, kao bit će još gore, pa ljudi, gore je, nema gore od ovog, stigli smo do dna. Mislim, Titanic je potpuno ono udario tlo, a mi smo mi nastavljamo i dalje do tome. Mislim, ne znam koliko će, dok da ćemo dogurati ovako, ali ako se nešto ne preduzme u skorije vreme... Mislim, da pokažemo malo entuzijazma. Tako si delovao na scenu, prenesi taj entuzijazam malo i na svoju okolinu. Kako ljudi reaguju nakon ove tvoje pobede iz bližeg okruženja, prijatelji, porodica? Mislim da su ljudi oko mene imali mnogo više poverenje, mnogo nekako više verovali u mene nego što sam ja zapravo u sebe. Mislio sam da neću pobediti iz razloga što se prvi put takmičim, a dok su mi drugi govorili, čuli smo ti besedu, samo napred, imaš velike šanse da se plasiraš najbolje. Mnogo dobro, hvala, nisam to shvatio ozbiljno, mislim, priče kao prijatelji, pa ajde, ono. Ajde, ali si zaista bio pozitivno iznenađen ono što se dogodilo. Da, bio sam pesimista, ali je tako, možda malo više optimista, tako da. Sandra, kako su bila tvoje očekivanja po pitanju rezultata? Moje očekivanje po pitanju rezultata, pa sad bilo bih neskromna kad bih rekla da nisam očekivala makar treće mesto. Možda to moglo da bude malo bolje, ali s obzirom na to da sam imala malu blokadu pri kraju, možda mi je to oduzelo neki više plasma, ali dobro, nije ni bitno u ostalom. Opet kažem, to je iskustvo, po drugi put. Nadam se da će biti i trećeg puta naredne godine, tako da spremit ću se malo bolje, jer smatram da imam još dosta toga da kažem, smatram da imam još dosta toga da prenesem svojoj generaciji, ali i starijima. Ono što si malo prepitao od Danila, kako to mladi jednostavno ne čuju i da li se to samo čuje tamo gde smo pričali ili i u gradu. Nažalost, čuje se samo na sceni, što je meni krivo, jer trebalo bi da se malo više potrudimo. Jednom prilikom sam rekla da bi trebalo da spojimo iskustvo i mladost. Trebalo bi da nas stari podrže u tome, ali mislim da bi mladi trebalo malo više da se pokrenu i da pokažu entuzijazam, a ne samo da spas traže u odlasku iz svoje zemlje, jer mislim da nigde ne može da bude bolje nego u domovini. To je ono što je Danilo govorio u svojoj besedi. Želiš da ostaneš ovde i naslov tvoje besede jeste Srbijo, probudi se. Šta smatraš da je neophodno da se dogodi u ovoj zemlji da bi se zaista probudila? Mislim da bi trebalo pre svega i mladima da se čuje ono što kaže Sandra. Mislim da nas niko ne čuje, mi možemo da pričamo nešto, ali to što kažemo, što kaže ona, ostaje samo na sceni. Nikako da sa reči pređemo na dela i to je možda nešto što me najviše boli iz razloga zato što smatram da mladi imaju mnogo toga da kažu, a nemaju mogućnosti. Niko neće da ih sasluša. Drugo, imamo toliko talentovanu, inteligentnu omladinu koja odlazi odavde i to je možda i najveći, kao što kažemo, vesvi genocid koji čine ljudi na vlasti. Jer povećavati starosnu granicu, prosto ne daju mladima mogućnost da pokažu ono što umeju i ono što znaju. Da li osjećate neku energiju, barem u svom neposrednom okruženju od onih ljudi sa kojima ste najbliži? Da li verujete da je moguće pokrenuti neke stvari? Iskreno. Delo je teško, ali... Mnogo teško, iz razloga... imam osjećaj mi da je naša generacija nekako uspavana i da kako ćemo, lako ćemo, sve treba nešto da uradimo, a nikako to da uradimo. I to je ono što me najviše... Što me najviše izrevoltiralo da napišem i da kažem to što mislim. Sandra, šta ti misliš da bi trebalo učiniti po tom pitanju da se, kao što je Danilo rekao u svojoj besedi, Srbija probudi? Šta bi trebalo učiniti? Trebalo bi učiniti dosta toga. Za sam početak mislim da je dovoljno da mladi shvate dokle smo došli. Ono što je Danilo rekao, došli smo do dna, pa čak idemo i još dole, nažalost. Znači, mladi bi konačno trebalo da se probude, da shvate u kakvoj su situaciji, da se objedinimo i da krenemo zajedničkim snagama, da menjamo nešto, jer ukoliko samo čekamo da se nešto desi, kako sam ja rekla u svojoj besedi, Godoa, Miroa, Budu, Isusa,
neće doći, a i svakako, ukoliko sami nešto ne uradimo, verujem da nikada neće biti bolje. A ovo takmičenje jeste jedna prilika da se iskaže stav i sigurno možda i prilika da se podstaknu mladi ljudi. Verovatno biste i vi savjetovali svima da se prijave, da uzmu učešće u jednom ovakvom takmičenju. Da, mislim, ovo je meni jedno sjajno iskustvo. Posle, možda sam i napomenuo, užeg izbora za glumu na Akademiju u Novom Sadu, ovo je meni možda jedno najlepše iskustvo koje sam doživao u svom životu. Tebi uskoro sledi veliko finale u Beogradu 12. marta, na dan ubistva premijera Đinđića. Kako su tvoje očekivanje u tom velikom finalu? Da li sada, nakon ove pobjede u Nišu, možda i pretenduješ na najviši plasman? Ja se iskreno nadam, samo da neću obrukati, ili zapravo bolje da kažem, da ću opravdati poverenje oni koji su mi izabrali i eto, da ću se truditi da što bolje predstavim grad Niš u najboljem svetlu, sa svim padežima i akcentima. Naravno. Radit ćeš sigurno i... Da, nastavljam da radim iz razloga zato što sad, kao što sam rekao, osjećam još veću odgovornost. Jer nije malo, ovo uopšte nije malo stvar. Iskreno ponosan sam na sebe. Da li si zna gdje je finale, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu ili će biti premišljeno? Znam samo da je 12. marta, ali pričali su još da će možda i menjati, da neće biti kao prošle godine. Ali ćemo to. Sandra, ti vjerovatno ove godine u finalu navijaš za Danila, a naredne godine se prijaviš i ti ideš na pobedu. Naravno, bit ću uz Danila, ići ću sa njim i za Beograd. Bodriću ga sa ove druge strane, verujem u njega, verujem u njegovu besedu, u njegove retoričke sposobnosti i pre svega verujem u njegovu poruku. I ono što sam samo htjela da kažem, kada sam videla sa scene ljude koji su bili u publici, bilo mi je žao što nema malo više mladih. Bilo je dosta starijih ljudi, tako da opet mladi mislim da nedovoljno dobro čuju ono što mi želimo da poručimo njima. Ovom prilikom bih želela da pozovem sve mlade da se prijave naredne godine, mislim da će biti naredne godine i nadam se, jer kao što kažem, mislim da dosta mladih ima da kaže dosta pametnih stvari i da bi trebalo da tu priliku iskoriste. Možda neće biti samo to takmičenje toliko njima od koristi, ali na taj način ćemo svakako doći do mladih ljudi i mislim da opet ima nade za nas. Lepa poruka za kraj, nadamo se da stvarno ima nade i da će ona energija koju ste vi pokazali na sceni zaista moći da se pretoči i na neke realne stvari u životu i pre svega na vas, a i na vaše karijere i ponovno. I mislim. Gledamo puno sreće u velikom finalu Beogradu 12. marta. Sandri, naravno, sreća u svemu onome što bude radilo u narednom periodu i navijet ćemo i za tebe da pobediš naredne godine. Hvala. Hvala vam što ste izvojili vreme za Kapital magazin. Hvala vam. Predstavili smo vam ovogodišnjeg pobednika kvalifikacijenog takmičenja besede u Zoranovu čast. U Nišu je pobedio Danilo Milenković i njega očekuje veliko finale 12. marta u Beogradu. Treće mesto u Nišu osvojila je studentkinja sa novinarstva na Filozofskom fakultetu Sandra Mitrović. I Sandri i Danilu želimo puno sreće u nastavku, a Kapital magazin će ostati da podržava i da promoviše mlade ljude i njihove aktivnosti i u narednom periodu. Ostanite uz Kapital magazin.